Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji nastavljamo da rešavamo zadatke iz linearnih diferencijalnih jednačina. U ovom zadatku je potrebno da nađemo krivu u ravni xy koja prolazi kroz koordinatni početak i za koju tangenta u xy ima nagib x na kvadrat plus y. S obzirom da tangenta ima taj nagib, to bi značilo kad bismo našli taj izvod, odnosno dy pod x ili y prim, da bi nagib bio jednak x na kvadrat plus y. Drugim rečima, y prim bi bilo jednako x na kvadrat plus y. Sad ćemo mi ovo y da prebacimo sa druge strane i dobijamo y prim minus y da je jednako x na kvadrat. Dobili smo linearnu diferencijalnu jednačinu, njen opšti oblik je y prim plus PXY da je jednako nekom Q od X. E sad iz ovoga sledi da će nam P od X biti jednako minus 1, a Q od X da će biti jednako X na kvadrat. I onda ako hoćemo da nađemo opšte rešenje, ono se traži po obliku Y jednako E na minus integral od PX DX, što množi integral od QX puta e na integral px dx, dx i plus neka konstanta c. Ajmo sada sve to da zamenimo, dakle y će biti jednako e na minus integral od minus 1 dx, integral od q je x na kvadrat, e na integral p je 1, dakle p od x je minus 1, pa će biti integral od minus 1 dx i plus konstanta c. Y će biti jednako, ovaj minus i ovaj minus ovde daju plus, to će biti e na integral od dx je x, puta integral od x na kvadrat, ovde ovaj minus izbacimo ispred integrala, bit će e na minus integral od dx je x, dx i plus konstanta c. Dakle, potrebno je da rešimo ovaj integral ovde u zagradi. Njega ćemo rešavati parcijalnom integracijom, dakle integral od x na kvadrat e na minus x dx će biti jednak, uzet ćemo da je u x na kvadrat, drugim rečima du će biti jednako 2x dx, dv će biti jednako e na minus x, v će biti jednako integralu od e na minus x, a to je minus e na minus x, to će dalje biti jednako, ovaj integral radimo kao u puta v minus integral v du parcijalnom integracijom. Dakle, u puta v to je ovo puta ovo. Znači, bit će minus x na kvadrat e na minus x, minus integral v to je e na minus x, du to je 2x dx. Odnosno, to je dalje jednako minus x na kvadrat e na minus x, ovaj minus i ovaj minus daju plus, ovu dvojku izbacimo ispred integrala, pa ćemo sada rešavati integral od e na minus x dx. Opet sad to radimo parcijalno, ustavimo da nam bude x, d ustavimo da bude dx, dv je e na minus x, v je minus e na minus x. Znači, to je sada dalje jednako. Prvo ovo prepisujemo minus x na kvadrat e na minus x, pa onda sad idemo plus 2. Ovo će biti u puta v, to je minus x e na minus x, minus integral v du, dakle v je minus e na minus x, du je dx, to je dalje jednako minus x na kvadrat e na minus x, onda ovaj, dobro, možemo sa dvojkom ovo sve sada da izmnožimo, to će biti minus 2 x e na minus x, pa sa dvojkom množimo ovo, to će biti ovaj minus i minus će nam dati plus, množimo sa dvojkom ovaj integral, to će biti 2 integrala od minus x dx, odnosno to je dalje jednako minus x na kvadrat e na minus x, minus 2x e na minus x, i onda sada ovde tražimo ovaj integral, integral od e na minus x dx je minus e na minus x, znači bit će minus, pa ovu dvojku prepišem, e na minus x. To je dalje jednako minus, možemo da izvučemo ispred zagrade i e na minus x ispred zagrade, u zagradi će ostati x na kvadrat plus 2x plus 2. I to ćemo sada da zamenimo, da ubacimo ovdje u integralu, znači y jednako e na x, u zagradi ćemo imati minus e
na minus x, x na kvadrat plus 2x plus 2 i plus konstanta c, pa sve to množimo sa e na x. Dakle, množimo ovo, y će biti jednako kad pomnožimo e na x i e na minus x, bukvalno će se dobiti da se ovaj x i ovaj minus x sabiraju, odnosno oduzimaju, pa bi to bilo e na x minus x, odnosno to je e na nulti, a to je 1. Nema potrebe to se piše, nego ću samo prepišem ovaj minus i ovu zagradu x na kvadrat plus 2x plus 2 plus c puta i sad množimo ovu konstantu c s ovim e na x i dobijemo da je to c puta e na x. E sad, po uslovu našeg zadatka, dakle, naša kriva prolazi kroz koordinatni početak. Čim prolazi kroz koordinatni početak, znači da je x ima koordinatu 0, y ima koordinatu 0, pa to ovde možemo da ubacimo. Znači, bit će 0 jednako minus 0 na kvadrat plus 2 puta 0 plus 2 plus c puta e na nulti. Drugim rečima 0 jednako minus, ovo je 0 i ovo je 0, ovo je dvojka, znači bit će minus 2 plus c puta e na nulti je 1, znači bit će c puta 1, to je 1. Ovo minus dvojku prebacimo, bit će da je c jednako 2. Znači, sad opet vratimo ovo u opštu našu jednačinu i dobijemo da naša kriva ima oblik minus x na kvadrat plus 2x plus 2 plus 2e na x i time smo rešili ovaj zadatak. Sljedeći zadatak kaže, naći jednačinu krive koja prolazi kroz tačku 0,2 i ima u svakoj tački x, y tangentu sa nagibom y minus 2e na minus x. Dakle, ako ima tangentu sa tim nagibom, to znači da je upravo y prim jednako tome. Dakle, dy po dx će biti jednako y minus 2e na minus x. Uzmemo i prebacimo ovo y sa leve strane, umjesto dx dy pišemo y prim, imat ćemo y prim minus y da je jednako minus 2e na minus x. Ovo je diferencijalna jednačina prvog reda, p od x će nam biti jednako minus 1, pošto je to koeficijent uz y, a q od x će biti jednako minus 2e na minus x. I onda tražimo opšte rešenje ove diferencijalne jednačine po formuli da je to jednako e na minus integral px dx, što množi integral od qx e na integral px dx dx i plus neka konstanta c, znači y je dalje jednako e na minus integral od minus 1 dx puta integral od minus 2e na minus x e na integral minus 1 dx dx i plus konstanta c, odnosno y je jednako, ovo minus i minus će dati plus, pa će to biti e na integral dx, a e na integral dx je e na x puta, ovo minus 2 možemo da izbacimo ispred integrala, imat ćemo integral od e na minus x, što množi, ovde imamo integral od minus 1 dx, to će biti integral od ovoga je minus x, pa će to biti puta e na minus x dx i plus konstanta c, y jednako e na x puta minus 2 integrala od e na minus x puta e na minus x, bukvalno ova dva sabiramo i to postane e na minus 2x dx i plus neka konstanta c, y jednako e na x puta, ajmo da nađemo ovaj integral negde sa strane, integral od e na minus 2 x dx, dakle uvedemo smenu da je minus 2x jednako nekom novom slovu t, odnosno minus 2 dx će biti jednako dt, dx će biti jednako minus 1 polovina dt. E sad, dobro, svejedno mogli smo i ovo ovde da uzmemo, nema veze. Ajde, radit ćemo po ovom donjem, dakle to je dalje jednako integral od e, ovo na minus 2x to će biti da je na t, a umjesto dx pišemo minus 1 polovina dt. Odnosno, to je dalje jednako minus 1 polovinu izbacimo ispred integrala, tražimo integral od e na t dt, to će biti minus 1 polovina integral od e na t dt je e na t, vratimo smenu, to će biti minus 1 polovina e na minus 2x.
i to vratimo ovde, dakle ovu minus dvojku prepišemo, umjesto ovog celog integrala pišemo minus jedna polovina e na minus 2x, trebalo je možda i ovu minus dvojku da ubacim kad sam rešao ovaj posebni integral, bilo bi lakše, ali nema veze, plus c, y jednako e na x puta minus 2 i množimo sa minus jednom polovinom, bukvalno to se poništi, ne ostane ništa, dakle u zagradi bude e na minus 2x plus c, y jednako množimo sa e na x zagradu, kad množimo to se praktično oduzimaju ovi koeficijenti, odnosno sabiraju, dakle ovdje će biti minus 2x plus x i plus ax puta c, odnosno c puta ax, odnosno y će biti jednako e na minus 2x plus x, to je e na minus x i plus c puta e na x. E sad mi ovdje imamo situaciju da imamo da prolazi kroz tačku 0,2, tako da ja mogu umjesto x pišem ovdje 0, umjesto y 2, pa ćemo imati da je dvojka jednako e na minus 0 plus c puta e na 0. Dvojka će biti jednaka e na minus 0 je 1 plus c puta e na 0 je 1, dakle 2 je jednako 1 plus c. Drugim rečima c će biti jednako 2 minus 1, c će biti jednako 1 i uzmemo to, zamenimo sad u ovu našu jednačinu i jednačina postaje y jednako e na minus x plus e na x. Sad mi to možemo malo da uprostimo. Mi znamo kad imamo e na minus x plus e na x pa kroz 2, da je to kosinus hiperbolički od x. Pa kad to pomnožimo sa 2, zapravo e na minus x plus e na x je 2 kosinusa hiperbolička od x. Dakle, mi dobijemo opšte rešenje da je ovo ovde zapravo 2 kosinusa hiperbolička od x. I to je jednačina ove naše krive. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.